Božićni koncert, pravo uživanje u popularnim delima klasične muzike, otvoren je Arijom Carmen iz istoimene opere, Milena Marinković mezzosopran i Tijana Stanković za klavirom. Aplauzi za pijanistu Miloša Novičića, kao i trio flauta koji čine profesori filuma Suzana i Karolj Maročik i Aleksandar Ružičić. Da li se u Kragujevcu organizuje dovoljan broj koncerata popularne klasične muzike? Neko kaže da ima previše, po meni je to premalo. Jer, na primjer, u Moskvi svaki dan su držali 200 koncerta. Sad, Moskva jeste država u jednom gradu, ali mislim da koncerti mogu da se održaju skoro svaki dan. Uvek će svaki koncert imati svoju publiku. Što više sviranja, to je bolje. Smenjivali su se zvuci tanga koji su izveli Sara Abramović za klavirom i violončelista Mladen Arsenović, Pangelisov Armagedon u izvođenju akordeoniste Marka Končarevića. Instrumentaliste su smenjivali vokalni solisti. Najlepše je kad je nekom povodom ovaj koncert, zato što nema te tenzije, opušteni smo svi, lepa atmosfera, tako da i ovaj koncert će biti jako lep. Na božićnom koncertu slušao se i Bizet, Chopin, Gershwin, Bartok i Offenbach. Izvođači Tatjana Milovan, mezzosopran, pijanistkinje Bojana Stanković, Aleksandra Radenković i Nevena Milovanović, Maja Milanović, violina. Sve to u lepom, svetlom i akustičnom prostoru Galerije Univerziteta. Muzika, književnost, nauka, sve tu. Dakle, sve ono što treba jednom čoveku, jednoj duši, jednoj pametnoj srpskoj duši. Je to veliki prostor, ali zaista je lep, svetao i dovoljan da se napravi mnogo lepe. Akustičan, fenomenalno. Dakle, za koncert, pravi koncert, i to je ono što je jako važno. Koncert kojim je Univerzitet u Kragujevcu poželao sugrađanima srećnu Novu godinu i božićne praznike, odličan je uvod u koncertnu 2014.